stvari, nebitno samo kaži. Bez navigacije će aviondžije te naći. Ma veži se, s nama turbulentno je. Odmah pakuj kofere, oko sveta vodim te. Afrike i Azije, nemaš bolje opcije. Zovi aviondžije i žurka počinje. Samo zovi aviondžije. Znaš da s nama žurka počinje. Samo zovi aviondžije. Znaš da s nama žurka počinje. Ispravi se. Nasmij se. Već si okej? Šta ti je? Možeš misliti, nisi ga dobila. Pa šta? Dobar dan. Je tebi dobro? A? Amsterdam, Aco. Amsterdam. Naređujem ti da budeš ona stara. Nije ti valjda toliki problem što si ostala sa nama. Čekaj, tebi prvi put ideš u Amsterdam. Ne, Maco, 50 i to mi jeste fora. Dobar dan. Izvolite. Znaš i sama kako se te stvari rešavaju po rođačkim linijama. Ovog puta ostajemo 2 dana, Maco. Pa šta ima da skačeš? Ne razumeš, Maco. Čim stignem, idem pravac u Delfins, coffee shop gdje imaju najbolji white widow. Tamo se odvalim kao đubre, navari se kao stoka. I pravac iz Delfinsa idem u Little. Znaš zašto Little? Zato što je sve malo, nisko, razumeš, možda se saginješ i onako navaren, istrepuješ se da si patuljak. Ludilo, brate. Pa i ti si tako došla. Imaš tetku. E sad. I svastika ima svog šogora, razumeš? Mislim, ne znam da li je šogor ili zet. To se završi i pravac palim u Yellow Mellow, zato što u Yellow Mellow jedino tu mogu da zgorim posle ovog Litla. Tamo imaju spis kolačiće, tu se odvolim i jedno 3-4 sata prekid film. Pa zar Pašenog i šogor nisu jedno isto? Međutim, na kraju se ipak ja probudim. Razumeš, u naručju neke lepe devojke sa ulice Crvenih Fenjera. E, tad kreću eksperimentalne droge. Čekaj, kako ti ne dosadice tu? Ne, pa zato što imaju najbolju robu, čoč. Znaš šta ja donesem u tamo? Ne razumem odakle tolike emocije. Ako znaš da si bila najbolja, to ti je valjda dovoljno. Znači imaju semenke, imaju pečurkice, kolačiće, kremice, repići, znači ludilo sve, razumiješ, klasično ludilo. To su najbolji letovi. Dobar dan, izvolite. To su najbolji letovi u životu, razumeš? Amsterdam. Mene radi na brzinu, brate, uopšte ne znam što pričaš, uopšte mozak mi radi 400 na sat, jebate. A tu se tamo stavi strama, tamo. Moja baba šolja, jebate. Mada bilo je gafova. Mnogo space kolačića je završilo u hrani. To je bio najbolji let ikada. Dano, jel mogu ja danas da radim prezentaciju? Može. Poštovani putnici, naš let do aerodroma Schiphol bi trebalo da protekne bez većih problema. Let. A život? Pun problema. Problem do problema. Na primer, žena vam trudna, pa nečega jedno već dvoje, blizance, a vas vuče rulet, na primer. I šta vi da radite? Da crčite bez ikakvog cilja ili da bar pokušate da osvojite novac koji će vašu trudnu suprugu poštediti informacije da ste već u dugu kod Pere Prgavog, a ne zovu ga Pera Prgavi bez razloga.
O, bre, brate. Tako je, poštovani putnici i poštovane putnice. Govori vam vaš stjuard Macan. Molim vas, zabravite vaše stočiće i vežite vaše pojase. Pojasevi se vezuju vrlo jednostavno. Haha, danas letimo za Amsterdam. Lepo sam rekao, problem do problema, dragi putnici. Zbog toga odlažemo ovaj let, zbog nekih problema. Nije ništa strašno sigurno, ali moramo sačekati. Eto, mi ćemo sačekati. Za razliku od Pere. Ljudi, bre, šta se dešava? Zašto ne polećemo? Smiri se, bre, čovječe. Zahtev iz uprave, neka budalaština. Mislim, malo ćemo sad čekamo, jebi ga. Život je kurva. Daj. Javit ćete mi šta se dešava, vaš? Ne brini, matica, opusti se samo. Pusti se. Ajde, molim vas. Živni, bre, malo acke, bre. Teško je kad si takav. Tebi teško, a? Pa malo te gledam takvog, brate. Vrgavi mi diše za vratom. Ceca kupila zilion nekih stvari za bebe koje nam sigurno neće ni trebati, razumeš, a ti, Gorane, dinar jedan nećeš da mi pozemiš. Stipsaro, jedno, stisu si se najstrašnije do sada. Ne mogu, brate. Znaš da mi deda sprema ženitbu? To je dobro za tebe da naučiš da ne troškariš, da ne tračiš. Veruj mi. Hoćeš? Sad, razumem, ti hoćeš da me ponižavaš, je li to? Ne, brate. Tako je, Gorane, reci slobodno. Jel to hoćeš? Hoćeš da me ponižavaš, da klečim na kolenima, da te molim, da me uniziš do krajnjih granica, da me gnječeš kao crva bednog, a ja dole na zemlji da se miguljam. To pa reci, Goksi, judo! Nije. Ne mogu ti dam. Jebi ga. Izgrizao si ih do krvi, čoveče. Sad ćemo, šta ti je? Poštovani putnici, izvinjavam se zbog kašnjenja uvek i svuda. Samo vi imate razumevanja. Nećete mi odseći prste ili uši. Tačno je do kilometraže. Kada smo, na primjer, u kafiću u blizini stana njegove keve, on viče, hipomaničan je, oči su mu ko na zejtinu, stalno se nešto saginje, okreće se. A kad smo malo dalje, druga priča. Šta je? Dano, je li istina? Jeste, evo poleće. A još joj nije rekao. Svi znaju sem nje. Samo da smestimo ove putnike. Da ja nisam direktor, ti nikad ne bi stigao. Ovaj bi avion odavno odleteo. Imaš sreće da sam ti ja otac. Malo zahvalnosti, ne bi bilo na odmet, Anđela. Smaraš, šta ti? Ocu da smara. Tako. To mi je hvala što sam te napravio sa... Znaš ti sama kakva ti je majka. Pa to je trebalo obuzdati. Uostalom, ne pada Iver daleko od klade. Dobrodošli, direktore. Čekamo vas 2 sata. Danice, nemoj da mi staješ na žuljeve i ti, molim te. Neće vam pasti kapa s glave ako ste nas malo sačekali. Ide na tu belu sanaciju. White sensation, daddy. To je neki skup, jel tako? Žurka. Ili su, bre, ženska glava, šta ti je, bre? Daj mi, bre, to oružje. Morala je da kupi belu bundicu. Kao da neće da obnovi komplet garderobu čim sletimo na aerodrom. Šta je, Dano? Neće. Pa sad zbog tebe čekam. Posle toliko godina ti ne znaš da metneš ručni prtljag. Ja ne mogu da verujem. Zakosi to malo. Zakosi. Marinković, molim vas. Pa nešto je sapelo. Ajde pa gurni ga malo dublje. Čero moja, sve ću ja ovo da potpuštam. Sve. Dame i gospodo, molimo za malo pažnje. Moje ime je Maca i želim vam dobrodošlicu na našem letu za Amsterdam. Ti vidiš šta ti ovi radi. Ona se klibe. Ili je smešan posao možda. U mene gleda čoveč.
Direktore, kasnili ste, smušeni su. Marinkoviću, ti si mnogo bolji kad spavaš, znaš. Unapredio si firmu kvalitetom, kao. Ovaj avion ima 6 izlaza u slučaju opasnosti. 2 izlaza napred, 2 5% od plate za ovoga što ne zna gde je izlaz. Nina! Do mene slobodno. Direktore, protokol nalaže da... Marinkoviću, jesi ti nešto nezadovoljan u firmi? Ne, nikako, nego jednostavno protokoli su takvi da... Pa si ti sad rešio da misliš na protokol. Nina! Tata, Slušaj, ako ti ona kaže da sedneš, onda sedneš. Retko ko njoj može da umanji strah od letenja. Treba da ti je drago. Drago mi je. Pa sedi! Mala! Jel ovo mala što je trebala da bude šef marketinga? Da, pre nego što je mesto zauzela vaša svastika. Vidi se da je očajan. Kaže da mi sipa jedan viski, da se malo odobrovolji. Kaže kao da mi je omiljena. A u stvari čekaj, ja ću. Nemoj, ja bih da ostanem vezan u pojasa, molim te, nemoj. Nemoj, molim te. Evo malo. Sipaj da jedan viski. Slatka si. Urazumi se. Hvala. Slatka si. Mogu da prođem? Baš si slatka. Kaže da svoju glavu. A? Vidiš kako te moja Anđela izvukla s posla, a? Divno, dete. Divno je stvarno. Nego reci ti nama, Marinkoviću, šta ima da se vidi tamo u tom Amsterdamu? Pa, nema ništa, grad ko grad. Ajde, ne usteži se, bio si tamo 50 puta, kaži šta ima da se vidi. Ma, nema ništa, mislim, i ima i nema. Pa jel ima nekih galerija, muzeja, dvoraca, jel ima nešto? Nema, ima, mislim, kako da vam kažem, to je grad ko grad. Konačno, hvala. Pa jel ima ili nema, mislim, jebeš me u guzicu koga sam ja našao da pitam. tata. Pardon. Maco, i kafu jedno, ljubim te, ali nemoj ono sranje za putnike, daj onu bolju. Slatka si. Jer vidiš kako je slatka, moj anđel. Ne voli da ja psujem. A baš pitana je, jao, pa dobra je, pa odlična. Nije u školi bila odlična, u školi je bila dobra, ali je ovako odlična. Ide na tu žurku, dečiju, na tu belu sanaciju. Sensation. Skakuću tamo. Taman nam je ovo ispalo zgodno, 2 dana sa vama odemo. Šta je tebi, Marinković? Ništa, muka mi je, direktor. Jebeš mi sve, Stuartu je muka. Pa tata. Pardon. Jebeš. Kao sa Sorbon. A neće da studira. Šteta. Sigurno bi bila dobra studentkinja. Šta joj je, a? Ko iz horor filma? Mislim da je nervni slom. Ne vidi, ne čuje. To sve zbog unapređenja. Medićeva, dozovi se. Šta je bilo, bilo je. Gotovo je. Ne vredi, ukočena skroz. Ništa, ti i ja radimo servis. Hvataj kolica. Posluži Marinkovića, Anđela časti. Ne mogu, direktore, hvala vam. Muka mu je, daj mu viski, onaj. Ne, Dano, ne treba, hvala vam. Ama, sipaj mu kad ti kažem i meni dospi još. Ovo se snebivaš tu sad. Ali kafu neću.
To sranje ja neću, doneći mi devojčica onu bolju. Nina, mogu nekako da vam pomognem? Ne, samo ti uživam. Nemoj sad da se praviš vredan, Marinkoviću, pij to, pij taj viski. Viski je lek za mučninu, opušta. Šta ja tebi pričam, znaš ti sam, šljokaš ti. Aj, marišeš, a? Ne marišem. Aj, ma marišete vi svi ovde. Ove kafe, ove viskije, sve. Pa nisam ja u kupusu rastao. Svi ste vi ovde isti, sem Medićeva beše, jel tako? Ona je odskočila. Ona bi bila perfektna za ono mesto šefa marketinga, da napusti ovo sranje od posade. Ali svaja je svaja, šta da radim? Krv nije voda, da nije bilo svaja, ali... A gluplja je 10 puta od Medića. Ona ni srpski ne zna. Sve moramo da ispravljamo, da se ne kaže oderogi, nego oderoga. Da se ne kaže prst, nego prst, da nije 6, nego 6, sve tako nas. Šta sam rekao, smotana ko sajvan i da stoji ne ume. Moram da piškim. Pa idi u WC, nećeš u gaće da pišeš. Pa da li, tatice ne mogu onu kvaku, znaš. Nežne ruke na taju. Marinkoviću. Molim, direktor. Pa idi ti s detetom. Ajde. Marinkoviću. Počela da grize. Dobila je neku snagu nadljudsku. Ljudi, pomozite. Pa Huljice mala, kako bilo, a? Znači, ovo su najgori dani u mom životu. Što baš si cakan? Ta mala, ona nije normalna, razumeš? Ona je 100 puta luđa od mene. 9 puta sam je izgubio. I na kraju sam je našla na DJ pultu. Onda je počela da jede neku crnu, neko čudo, razumeš, od koga nije mogla se iskulira. Samo išla levo, desno, hodala, razumeš? Nenormalna žena, skroz, bre. Čekaj. A ti? Šta ja? Noge mi otpale, bre! Direktor, da joj se nešto desilo, čovjek bi me ubio, razumeš? Iz stampeda sam izlačio. Znači, Amsterdam propao ovaj put, a? Pa nije baš propao. Nije. Ovo sam nabavio. Šta je to? Ništa, ovo ti je od svega pomalo, po jedno 5 minuta te vozi. Prelaziš iz stanja u stanje. Dao mi neki lik dok sam išao sa lujkom, razumeš, da piša i da hoda u isto vreme, jebote. Šta se ti smeješ? Šta je tebi to na nosu? Šta? Šta je? To na nosu? Pa u nosu. Pa sa ove strane, razumeš? Šta je, Maco, i ti voliš brzinu, jel? Moja ti. Sedi tamo. Daj, Znači, beži, bre. Medićeva, posljednji put ti govorim, ne mogu više. Dozovi se sebi. Obuzdaj se malo. Pa imam ja i svojih problema, Mile još nije rekao majci za nas, a sada i ptice na grani znaju. Pa šta treba da radim? Da idem okolo, da ubijam ljude, da skačem na direktora kad ga vidim. Mislim, stvarno. 45 puta sam te sprečila da ga gurneš u kanal, da ga udaviš, ubiješ nožem, gurneš pod autobus i na kraju da dobiješ otkaz. Pa mislim, stvarno, ljudi, hajde da se uozbiljimo. Dođite svesti, idemo.
Aca i Goksi nas čekaju. Od kad se oni žure toliko? Ma nešto su se posvađali, otkud znam. Hajde. Ajmo. Dobro, sad ako ćutimo na svakom letu. I posle svakog leta. A bili smo ko nokat i meso. Ja nisam nikad bio nokat, okej? Ja ne mogu da ti zajmem ženidbinu, bre, burazeru. Ubiće me deda, kako ne razumeš? Ja ako se uskoro ne oženem, ja neću smeti u kuću da uđem, bre. Ako dedi, ne daj Bože, pozli, pre nego što se oženim, pa oni će anatemu na mene da bace svi komplet. I Manja, i Draginja, i Ristana, i Žarka, i Petrinja, i Stojanka, i Roksanda, i Smiljka, i Steva. O Milićima da i ne pričam. To mi je s babine strane na 5 kuća. Ma, dupe me zabole, Gorane. Boli mi dupe, razumeš? Ti ni ne znaš šta je prava anatema. Znaš šta je anatema prava? Ti imaš dve bebe, razumeš? Ti guraš kolevku, a nemaš ni prste, ovako guraš sve. To, nije, vej. Nemaš sa s tobom da pričam, neću od tebe ništa ni da uzimam, nego sam uzeo u Amsterdamu. Ću prvo nekako to problem da uvaljam, a ti, stipso jedna, na saranu nemoj da mi dođeš. Ti jasno? Uvacke, brate moj. Slušaj, to ja mogu da ti pomognem da rasadiš. Ja se razumem u to. Šta ti? Gospode Bože. Samo jedno pitanje. Da li ću ja biti živ uopšte da ispratim kako sve to niče? Bićeš, Žarske, bićeš, ti si moj brat. Biće sve okej, da si kresi. Ništa mi se tamo ne dobro. Šta vi u tome vidite? Oni tamo samo kafu piju. Kad zaspam? Samo što nije. Zlatno moje dete. Medićeva, daj ono moje. Lepo sam ja rekao, taj zapad, oni su mnogo uobraženi kad smo mi u pitanju. Ti kad dođeš u Guču, u Vrnjačku banju, kakvi kafići, tebe vazduh opije si prosto odmah. Ovi, svi su nešto poslovni, svi su nešto vredni, radni. Pa ja da sam hteo da radim, ja bi ostao u kompaniji. Nego nemoj da misliš da možeš da se provlačiš kod mene zbog Anđele. Nema kod mene protekcije. Hvala ti. Osim za svaju, naravno. Znaš kako kaže naš narod? Jedva čekam da mi dođe svaja da na... Što je dobar ovaj viski. Hvala ti, slatka si. Ne mogu te cajke s tobom, mnogo su to gadne, brate. Mnogo bezobrazne. Odličan je viski. Nego sam ja tebe hteo da pitam, koliko si ti imao Idemo. Ovo, bre, da me diraš Vladicu. Dođi. Ljubi me. Nisam ga nikad videla ovako.
male mace, divne mace, disale su u prozoru. Dugo sanjam ja o njima, bolje da ih video nisam. Tatici, konačno imam cool taticu. Jel te vozi tata, reci, a? Čekaj, šta je s tobom? Imaš sreće što se neće sećati. Ja se svega sećam! Ja se sećam hitova Duška Jakšića. Slušaj ovamo! Stoko neradnička. Daba-daba-daba-du. Daba-daba-daba-du. Idemo svi! Daba-daba-daba-du. Daba-daba-daba-du. Ja sam romantičan. Ja sam Macane! Ti! Daba-daba-daba-du. Daba-daba-daba-du. Ja sam... Grco? Ti to plačeš? Ne, Što plačeš? teško mi je. Pa dobro, i ranije ti je bilo teško, pa nisi plakao. Te boli nešto? Ne, Zub, a? ne, Šta je bilo? Je li umro neko? Mama? ne, mama je umrla odavno. Stvarno, nemaš mamu, izvini, ja nisam znao, pa zato plačeš? Ne. Je Slavka nešto? Opet ste se svađali, mirili, rastajali, sastavljali za 2 sata, a? Ima nekog Nemca. Jebote sranje. Dobro, ajde. Ajde, isplači se, bit će ti lakše, ajde. Ajde, neću ja nikom da kažem. Ajde, plači, plači. Ma veži se, s nama turbulentno je, odmah pakuj kofere, oko sveta vodim te, Afrike i Azije, nemaš bolje opcije, zovi aviondžije, i žurka počinje, samo zovi aviondžije, znaš da s nama žurka počinje. Čeka taksi, dobra kompanija, al pa dobra mi pak ponesi. Ibiza, safari, nebitno samo kaži, bez navigacije će aviondžije te naći. Ma veži se,